Dragane moj. Koju pesmu? Onu što je pevala još kao mala. A sere he? Yes. Ti da pevaš? Ajde. Ti da pevaš a sere he? Ajde, hoćeš li? Pa sam uključen. Želim. Evo minut. Pazi, ja ne padem mikrofon. Oć odmah. Ajde, ček, hvala za ono što si javio. Ovo želim da čujem. Zašto bi ti na slavi poželati da je on Erija Sere, hej, kečap sam. Ali ajde, u redu, ne ulazim šta se dešava na slavi, možda i bolje da ne znam. Volim te, da čujem, šta da uvijem, hvala, hvala. Jo, koliko se načel. Znaš tu pesmu, kako se pali ovo? Ne, no, čekaj. Jel ovo malo? Znaš tu pesmu, to se ne pa malo znaju, mislim. Čekaj. A ti znaš? Naravno da znam. Inače, to je pesma koja me proslavila kod Milice Mitrović, otvorila vrata na Pinku, imala sam samo 14 godina. Idemo! Oh, see, see, yeah.